Hej, ako vam se dopada ovo što radim, možete da me podržite preko platforme Ko-fi, gdje sami možete da odredite iznos podrške. Na kraju svakog meseca pravim video o preseku stanja i doniram 60% ukupnog iznosa onima kojima je to najpotrebnije. Također, možete postiti retro prodavnicu odeće, zanimljivih dizajna i niskih cena. Linkove možete naći u opisu videa ili u zakačenom komentaru. I dobro večer, dame i gospođe, dobrodošli u još jedan video. Dakle, eto, doživjeli smo i da prođe ta godišnjica pada od te proklete nastrešnice i dalje se ništa nije rešilo. I ovo što se dešava sad trenutno u Beogradu je, ja mislim, za svako posmatranje, ali psihijatara i psihologa, a ne više nekih čelnika, vlada, premijera, predsjednika, savjeta, Ujedinjenih nacija i ostalih gluposti i kvazi instanci. A međutim, kad je bilo ono, moram samo da se vratim na jednu situaciju, nisam mogao da nađem taj video, pa sam ga našao neko mi je, ja mislim, poslao, nije važno, kada je Zlatibor Lončar nakon one pucnjave ispred Skupštine dao izjavu. Iskreno nisam mogao da verujem da neko tako nešto izjavljuje, ali onda uvek kad tako nešto ne verujem, ja se setim u stvari za koga oni to izjavljuju. Dakle, oni to ne izjavljuju za ljude koji im su iole inteligentni, koji razmišljaju svojom glavom, imaju moć kritičkog mišljenja i koji su prosto žele razlog da bi nešto mogli da urade, već to su izjave tako za njihove pacove i ostale slepe sledbenike koji iz uverenja za njih glasuju. Pa evo da čujemo šta je rekao Lončar tada. Kažem, dok se ne završi operacija, ali da li mi shvatamo u kom vremenu živimo, dokle smo došli, da samo što mislimo drugačije, da potrebno je da poubijate te ljude, jer imaju svoj stav koji mirno izražavaju na mestu za koje su prijavili i sve urađeno u skladu sa zakonom. Ovo je stvarno poslednja opomena za sve nas i ovo više nikad ne sme da se ponovi, jer mi onda ulazimo u preozbiljne probleme. Dakle, kao što rekao, s njim se apsolutno slažem, ali onda sad ovdje ispada dakle, da je ok, taj skup, to više nije skup, to je sada cigansko divlje naselje u centru Beograda, uredno prijavljen, u redu, dakle ako ste uredno prijavljeni, dakle ja sam mogu da uredno pretpostavljam, mislim, sudeći po čelnicima ove sistemski banana države, dakle mogu da prijavim da ću ostavim šator sred, ne znam, gospodara Vučića ili Ustanička, nije ni bitno, i da ću tu da sedim, da mi država obezbedi palete na kojima ću da sedim, velike šatore, betonske blokade i slično, ali ako prijavim, jel tako, zakonski sve, po zakonu, sve uredno i u policiji, kako to već funkcioniše, onda, dakle, mogu tu da radim šta hoću i baš me briga. Dakle, sudeći po ovim rečima, ja samo zaključujem. Ali ono što mi je neverovatno jeste to što jel mi spavamo? Jel ovo prvi put da se dešava neki incident? Zanimljivo je kada se desila ona dva incidenta kada je ona neurotična pojedinka gazila onu devojku Jurija Gagarina, pa je predsjednik spinuo informaciju kako su njoj lupali na auto, pa se ona jadna uplašila, a u stvari prvo je zgazila, pa su onda logično lupali na auto. Ja da sam otac, brat te devojke, ja bih slomio staklo, izbacio bih je napolje, ubio bih od batina. Dakle, i to bi svako od vas uradio, da se razumemo. Dakle, nemojte da pričate, ne, nije nasilje, bla, bla. Druže, kad ti neko gazi osobu do koje ti je stalo, ćerka, žena, prijateljica, nije ni važno, dakle tako delaš. I osoba koja to radi treba da očekuje da će biti maltene linčovana, jer ako pokušaš nekoga da ubiješ, ne možeš da očekuješ da će drugi da budu prema tebi pravedni. Ili da vrati, tako, manjom merom. Naravno imamo onaj drugi napad koji se desio ispred pravnog fakulteta, dakle također brutalan, dakle da kažemo 2 pokušaja ubistva i bilo ih je verovatno još, samo nisu dokumentovani ili do njih sad nisam mogao ni da dođem, a nisu toliko možda da bili propraćeni u medijima, ali dakle to kada se dešavalo, ovaj pojedinac ovde nije rekao ništa povodom toga, ali tako, nije rekao da su ovo zadnja vremena, da ćemo biti u velikom problemu, da su to također ljudi koji mirno iskazuju svoj stav i slično. Ali eto, jedina razlika u tome što oni nemaju organizovan, jel tako, ili ti što bi on rekli uredno prijavljen skup, jer ga vratno ne bi ni dobili, jel tako. Ja samo ne znam kako se mirno najavljuje skup koji traje mesecima u centru grada sa betonskim blokadama koje obezbeđuje država sa paletama, grejanjem i tako dalje, za koje gradonačelnik kaže da grad nema sredstava da ih skloni. Evo, baš me zanima da neki policajac ili neka osoba koja je za to zadužena samo taksativno navede u kom zakonu gde to piše i gde je to moguće. Hoću ja da otvorim svoje naselje na Mirjevu, ne znam, na Voždovcu ili gde god. Pa da vidimo malo, da se šalimo, da se šegačimo, da se zezamo, da dovedem, ne znam, babu Devu neki igru unutra šah i šta već ne.
Što se tiče toga, dakle, eto, vi sami zaključite, napišite u komentarima šta o tome mislite. A i ovo su dalje događaji koji su, eto, na neki način, eto, desili se sinoć, dakle, već dan ili dva posle obeležavanja godišnjice, da je majka jednog nastradalog, Dijana Hrka, dakle, počela štrajk glađu, njoj nije bilo dozvoljeno da se uopšte približi Skupštini, što je, opet ne razumem šta, jel ona sad treba da, jel ona mora da prijavi svoj skup, koji nije skup, nego pojedinačni akt, dok, na primjer, prijestelica, ona 2-3 neka picopevca iz SNS-a štrajkuju glađu opet na stepenicama Skupštine. Dakle, o čemu se ovde radi? Pa da pogledamo časkom, dakle, ovde levo vidimo Dijanu Hrku sa ljudima, građanima, a ovde desno vidimo ekipu iz SNS-a koja peva pesme Majka, sin, ženi koja je izgubila sina pre godinu dana. Dakle, ovo je nebitno da li ste za SNS, protiv SNS-a, za zapad, istok, sever, jug, nije važno. Dakle, ovo je sada, da kažemo, čovečanski. Hajde čovečanski, je li ovo normalno, je li ovo moguće da se dešava u centru grada, takozvane prestonice, metropole i šta već ne. Ajde čujemo šta dešava. Dete nije imalo delove tela, da nisam znala da ga pipnem rukom, da ne bi prokrvario. Dakle, Znate da sam moje dete sahranila 5. dan, pošto država nije bila spremna da mi obezbedi papire. A znate kako sam birala grozno mesto? Želela sam da moje dete vidi svoj Beograd. tako da, eto, svi vi koji kažete ne, tako ne, ti nisi u pravu, bla, bla, ne moram ja da budem u pravu, ali stavite se u poziciju ove žene, dakle, prvo moram da se ogradim. Ako je sve ovako kao što mi iz medija znamo, vidimo, ja u gospođu ne znam lično, ako je sve to istina, dakle, saučešće gospođi, velika podrška, ako je neki spin, što me apsolutno čudilo ne bi, jer politički sistem i mediji su danas čudo, onda prosto nemam šta da kažem pametno. Ali, dakle, ja stvarno ne znam šta treba da se desi. Dakle, ovo je takav jedan bezobrazluk, da ne govorim da u određenim uživo uključenjima za koje smo bili u prilici da gledamo od strane građana koji su delili na YouTube, jer naravno na televiziji nemate, vidite da ljudi koji stoje iza ovih policajaca ovde, dakle, policajci koji su se okrenuli ka narodu, iza njih, ovi SNS-ovci, ovi što kobe ih hoće da uče, bacaju topovske udare na narod i policija ništa povodom toga ne radi. Dakle, ja evo, pitam šta više treba da se desi da neko ima čast i obraz da kaže čekaj bre ljudi, ne možemo ovako. Moramo da rešimo stvari na neki način. Ne znam, meni je ovo sve tako jadno i žalosno da prosto, eto, imam reči, ali nemam reči. Vi napišite u komentarima šta kako ide, meni je ovo tako degutantno i prosto ne mogu da verujem šta se dešava, ali birali smo, dobili smo. Pa vi budite apolitični.